Dobrodošli nazad na moj kanal i hvala vam puno što gledate ovaj video. Danas vam opet pokazujem šta sam to kupila, a da je vezano za dekoraciju doma i za kućne potrepštine generalno. I krenut ću odmah. Krenut ću od Kineza. Prva stvar su ove kukice sa ružicama koje se lepe na zid ili bilo gde. Meni trebaju za kupatilo ili za kozmetički stočić, pošto mi je u beloj boji. Ovo mogu da nakačim i da stavljam i nakit, za svašta nešto mogu stvarno da se koriste i vrlo su praktične, jeftine, koštaju oko 100 dinara. I isto sam pronašla kukice koje sam dugo tražila, htjela sam na kraju da ih naručim s nekog kineskog sajta. A to su ove dve metalne, a kako ih koristim? Pošto u kuhinji nema mesta za kantu za đubre, i ja svoje đubre odlažem u kesama. Ranije mi je kesa visila na frižideru na nekoj ovakvoj kukici koja zbog opterećenja s vremenom spadne i više ne možete zalepiti. I onda sam dugo tražila ovako nešto, čak sam htjela s nekog kineskog sajta da naručim i na kraju sam našla kod Kineza. I ja sada ove kukice okačim na donja vrata koje su od zamrzivača. Znači tačno tako okačim, ovde i ovde obesim kesu i onda kesa čak ovako stoji malo otvoreno, ubacujem đubre, spakujem, bacim, milina. Jako dobra stvar, odlična. Mislim da ovo može, da je ovo predviđeno za vrata, za kačenje, ali meni je jako lepo poslužilo. Sljedeća stvar su ove merice, uvek su dobrodošle i korisne, znači 240 ml, 120 i tako dalje. Jeftina, korisna stvar za kuvanje, to jest da pripomogne u kuvanju. Kupila sam i ovu vunicu, 180 dinara, piše da je super stvar za uradi samo projekt ili čak ako želite da pravite narukvicu. Ovaj slatki kompletić za so i biber košta je 200 dinara, izgleda kao male teglice, sad ću vam pokazati. Staklene su i jako su slatke, znači dobijete ovako ova tri dela za so i biber i ovo vam služi da zakačite. Ove rupe kroz koje izlazi začin i so su ok, umeju da budu na nekim ovako stvarima prevelike, zato vam ne govorim. E sad, ja sam već kupila ljubičasto i tu mi stoji začin i baš sam zadovoljna. I šta se desilo, isto je bio komplet, ja sam držala na ovom plastičnom i kad sam htjela da skinem, izmaklo mi i palo mi je na pločici, razbilo se. Staklene su, kao što sam rekla, tako da pazite kako rukujete sa njima. Imaju roze, ljubičaste i ove u mint boji i mnogo volim tu boju za kuhinju iz nekog razloga, mnogo, stvarno baš je ovo preslatko. Kod Kineza sam još kupila i ovu činiju, neobičniju belu, ali u obliku srca je, tako da je baš efektna. I to je to od Kineza. U nekoj knjižari sam kupila ove špenadle, zaboravila sam kako se zovu, mislim se zovu špenadle, jako fine za uradi sama projekte i jako fini kao dekoracija, mogu vam reći. Kupila sam još i šoljice, nemam nijedan komplet šoljica, onako za kafu sa tacnicom, tako da sam ove ugledala u nekoj lokalnoj radnjici. Ovo je domaća proizvodnja, inače, pokazat ću vam za trenutak, samo da vam kažem ko to proizvodi. Barak Design d.o.o. Čačak je distributer, ali je ovo iz Kine, ali mnogo je slatko. Ne znam kako da vam pokažem, a da ne polupam. Dve sam izvadila zato što sam pila sa drugaricom kafu, nisam mogla da odolim. Koristim ih non stop. Ovako izgledaju, premišljala sam se da li da ih uzmem, ali su mi se mnogo stvarno dopale. I nemam nijedan komplet šoljica, tako da eto sad imam. Koštalo je 1800 dinara i ovo je sjajna stvar ako želite nekom da poklonite. I ove šoljice nisu premale, 180 ml tečnosti staje od njih. 200 ako su skroz pune, 180. U Irsku sam kupila ove ramove koji su verovatno svima dobro poznati. Svi ih stvarno imaju zato što su jako povoljni. Često, baš često budu na akciji. Sad ne sjećam se tačno cene, ovdje piše all you need is love, ovdje je wild and free. Neću zadržati verovatno, ne znam šta ću držati njima, ali pravim kao neku galeriju. Tako da su mi trebali neki povoljni ramovi, a u Irsku su stvarno povoljni i staklo je. Ja sam nailazila kod Kineza na neke ramove koji nemaju staklo, nego imaju plastiku i to mi je stvarno bez veze. I za kraj da vam pokažem, isto sam u nekoj lokalnoj radnjici kupila. Tražila sam vaznu i
ovo sam videla u izlogu. Međutim, ovo nije vazna, ovo je svećnjak, ali ja sam bila rešena da to bude vazna, tako da sam stavila običnu staklenu visoku čašu unutra i u tu čašu sipala vodu i stavila cveće, tako da mi sad stvarno služi kao vaza. Bila sam spremna i malo više da platim, ovo je koštalo 800 dinara, tako da sam sad mirna. Još sam kod Kineza uzela ove tapacirane, mnogo slatke ofingere. Znači 4 dolazi u paketu i koštaju oko 200 dinara, ja sam uzela ove cvetne, jako su praktični, jako su slatki, imaju i ove mašnice, ne spada odeća sa njih, tako da sve pohvale s tim što kada ih kupite i kada otvorite, užasno smrde. Ja sam svoje držala okačene na terasi dok se nisu izvetrili i sad se ništa ne osjeća. To je bilo sve, hvala vam što ste gledali ovaj video, ako vam se svideo, lajkujte ga, kažite mi šta vam se svidelo i da li vam se uopšte video sviđa, a mi se vidimo u narednom videu. Puno vas pozdravljam!